Ovdje imam 100 ml mlake vode, sipat ćemo u vanglicu i 200 ml mlakog mlijeka. Dodat ću kvasac i 1 kašičicu šećera. Ovdje ima 8 grama suvog, može i svež oko 30 grama. I dodat ću 2-3 kašike brašna da nadođe kvasac. U nadošli kvasac dodajem 30 ml ulja. Ovdje imam 3 jaja, umutit ću pa ću da dodam u kvasac. Šesto grama brašna sam pripremila pa ćemo sad da dodamo i 1 kašičicu soli. Sad možete da vidite koliko je testo mekano i tako i treba da bude, znači potrošila sam 600 grama. Sad ćemo odmah da podelimo na 8 jednakih loptica. Podelila sam na 8 delova i oblikujemo loptice. Sad je potrebno da svaku lopticu razvučemo kao jedan manji plitak tanjer, otprilike 20 cm širine, samo da budu tanki. Evo ovako otprilike, sklonimo sa strane i tako uradimo i ostale loptice, znači razvučemo tanko. Sad je potrebno da otopljenim puterom premazujemo svaku koru, vrlo malo stavljamo, znači možete da koristite domaću mast. Ova pogača se po pravilu i pravi sa domaćom mašću, tako da možete da napravite i tako. I slažemo koru preko kore. Treba nam oko 150 grama, 100-150 grama masti ili putera. Sad je posljednja korica, sad je potrebno da pokrijemo kesom ili folijom i da čekamo nekih 15 minuta, a onda ćemo da radimo dalje. Sad je potrebno da testo oklagijom razvučemo. Testo je jako mekano i lepo. Prvo ću rukama ovako da spustim, pa ću da razvučem u jednu pravougaonu koru, ne previše tanku. Koru prvo presečemo na pola, a onda i ovaj deo na pola. A onda svaki deo još na pola da dobijemo 8 trake. Sad ćemo svaku traku da umotamo u mali rolat. Samo ih ovako umotamo u ove male rolate i sklonimo ih ovako sa strane. A onda ćete da vidite dalje jedna predivna pogača na jednostavan način, ali isnata. Sklonimo sa strane ove lepe rolatiće, stavimo malo brašna i ovako. Ovdje malo štipnemo ovaj deo da se spoji nastavak, pa spustimo rukom testo dole. To će da bude lisnato, predivno, malo brašna i onda oklagijom da bude tanko. Ne previše tanko, samo malo da se lepo spusti. To je sasvim dovoljno. Evo. Znači samo malo spojimo ovaj kraj ove trake, spustimo rukom dole, testo, stavimo malo brašna i oklagijom samo razvučemo da bude tanje.
predivne jedne lisnate mini pogače koje su idealne za slavske trpeze, praktične, brzo se pripremaju, bez ukrašavanja, a vidjet ćete na kraj koliko je to lijepo. Pripremite veći pleh od šporeta pa ćemo da stavimo sad otprilike, znači moramo da pravimo razmak. Rernu već uključite na 220 stepeni dok premažemo taman 5 minuta da ne rastu, a onda ćemo da ih pečemo. Nakon 10 minuta premazat ću, ovdje ima jedno jaje i jedna kašika mlijeka. Rerna se već zagrejala na 220 stepeni i reći ću vam ja na kraj koliko sam ih tačno pekla. Možete da posipate susamom ili nešto drugo, ali ovako su najlepše. Pekla sam ih tačno 18 minuta da dobiju ovako zlatno žutu boju. One su tanke pa se i jako brzo peku. Predivno mirišu. Pokriću ih krpom da se malo prohlade, a onda ćemo da probamo. Jedna divota. Ove predivne pogačice imaju i mekoću i lisnate su, a predivno mirišu. Pogledajte kako je to samo lijepo. Ništa nam više ne treba osim ove predivne mini lisnate pogačice. Jednostavne su da se naprave. Ja verujem da svaka domaćica voli da napravi za svoje goste, za svoju porodicu domaću pogaču. Ovo je puno jednostavnije, zato što je to ovako minijaturno, a lisnato. Nema puno ukrašavanja, a predivno. Eto, to bi bilo za danas. Pišite vašoj Aurori, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.